Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama bio je juče, 25. novembar. Brojnim aktivnostima u Nišu se obeležava ovaj datum. Prosto svi pružaju podršku, naročito ženska populacija, ali su i muškarci prilično uključeni. Svi pružaju podršku ženama koje trpe nasilje, pa i emisija Hoću da znam, tako reći, cele prošle nedelje, pa i ove, se bavi ovim problemima, upravo problemima nasilja, nasilja u porodici, nasilja nad ženama. Sa mnom u studiju Jelena Žarić-Kovačević, ona je zamenica sekretara Skupštine grada, ali ovaj drugi potpis koji je meni malo komplikovaniji, koordinatorka radne grupe za donošenje akcionog plana implementacije Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti. Nadam se da sam to dobro rekao. Da, tako je. Dobar dan. Dobar dan. Šta ste vi prosto radili ovih dana? Konkretno, juče je bio Međunarodni dan borbe protiv nasilja na ženama. Kako ste se uključili u čitavu ovu akciju? Da, tako je. Pa kao funkcioner ovog grada ja sam uvek raspoložena da se uključim ne samo u humanitarne akcije, već i u obeležavanje Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Znamo svi da se u celom svetu obeležava 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja nad ženama. Tako da mi svake godine tradicionalno to pratimo u stopu. I ono čime smo mi počeli je u stvari okrugli sto u organizaciji Sigurne kuće, odnosno direktorke Sonje Šćekić. Koja je bila juče sa nama u studiju. Jeste, na kome smo čuli jedan jako dobar doktorski rad na temu nasilja nad ženama, koji je obuhvatio apsolutno sve vidove nasilja i na jedan jako dobar način to u stvari približio možda široj populaciji. Ja moram da kažem, u ovom trenutku, izvinjavam se, svaka treća žena, kaže statistika, trpi neki oblik nasilja. Vi ste pružile podršku, funkcioneri javne ličnosti, prosto juče ili prekjuče ste uradili neki set fotografija kao podrška ženama koje trpe nasilja. Pozivam i režiju da nam u ovom trenutku i pustite fotografije ako možemo da ih vidimo. O čemu se tu radi? Da, tako je. Uradili smo set fotografija. Dogovor je bio da se žene koje su na nekim najvišim pozicijama u gradu predstave to fizičko nasilje koje na fotografijama može da se vidi. Naravno, oblike psihičkog ili seksualnog nasilja ili zlostavljanja možemo videti na neki drugi način. U svakom slučaju, mi pozivamo žene koje trpe nasilje da o nasilju progovore, da zatraže zaštitu i da ispoštuju proceduru prijavljivanja tog nasilja i da se na kraju dođe do kažnjavanja počinioca nasilja. Jelena, čini mi se da se mnogo u zadnje vreme više priča o ovom problemu nego što se pričalo ranije i svi kažu da je to dobro, ali koliko je teško prosto žrtvama nasilja, žena ste pa možda možete i bolje da razumete od mene, žrtvama nasilja, naročito ženama koje se možda osjećaju inferiornije i ekonomski zavisno u odnosu na svoje supružnike, da se osmele, da prijave. Lako je reći prijavite, nemojte da trpite, prosto kako da ih suštinski nateramo da promene način razmišljanja? Pa ranije se smatralo, u stvari mišljenja su mnogi da je sve više nasilja nad ženama. Međutim, ako vidimo kroz istoriju ponavljanja tog nasilja, možda možemo da shvatimo da u stvari je nasilje bilo prisutno od uvek u našem društvu, samo se o tome nije pričalo. Prosto sad postoje i neke ženske organizacije i neke nevladine organizacije. Na kraju krajeva i lokalna samouprava će stati u zaštitu takvih žena koje trpe nasilje, pa se o tome više sada priča i možda se stvara pogrešan utisak o tome da ima više nasilja. Što se tiče statistike, Sonja Šćekić je jako dobru statistiku dala koju je radila Sigurna kuća. Da, oni su radili istraživanje. Da, oni su radili istraživanje, obuhvatili su apsolutno sve vidove nasilja i čak su pravili kombinacije između toga da li je u svakom trenutku prisutno samo fizičko nasilje ili fizičko i psihičko ili svi oblici nasilja u određenom procentu kod žena. Nas je ovdje frapirao podatak, baš koji je proistekao iz tog istraživanja, da oko 50% ispitanica, odnosno žena koje su boravile u zadnjih godinu i po dve u Sigurnoj kući, su kazale da je najžešće nasilje bilo zapravo dok su one bile u drugom stanju, ili se tad pojavljivalo ili se tad intenziviralo. Jeste, nažalost, tako je. To je jako strašan podatak. To je strašan podatak. Nažalost, tako je. Da li se nešto u svesti muškarca menja kad je žena u drugom stanju i
ili ne, to takođe može da se vidi iz drugih istraživanja, ali je svakako žena u toj situaciji u još podređenijem položaju nego inače obzirom na njeno stanje. A psiholozi kažu, odnosno i Sonja Šćekić koja je psiholog, kaže da se prosto u tom trenutku kod muškarca koji inače ima taj karakter nasilnika javlja potreba da uspostavi apsolutnu vlast nad ženom. Jeste, zato što je žena tad najranjivija, zato što je u tim situacijama žena se dosta lomi jer već očekuje dete sa svojim mužem ili partnerom koji je u ovom slučaju nasilnik. I onda će u svakom slučaju više misliti na to dete i na svoju porodicu i na to da treba da održi porodicu na okupu nego na sebe i na svoju fizičku ili psihičku sigurnost. E sad, vi ste ovde predstavnik vlasti, pa moram i to da vas pitam. Upravo su ovo problemi i najrizičnije situacije. Da li žrtve nasilja imaju kome da se obrate u tim trenucima? Znamo da mogu da se obrate Centru za socijalni rad koji će ih eventualno smestiti u sigurnu kuću ili već kako to ide, ali prosto da li postoji call centar, da li postoji nešto gde one mogu da se obrate u tom trenutku? Pa žrtve nasilja imaju mogućnost da se obrate policiji, da traže sudsku zaštitu, da traže razne mere tipa zabranu prilaska i tako dalje. Mogu da se obrate Centru za socijalni rad. Postoji savjetovalište, upravo je to call centar. Da, postoji savjetovalište, ali postavlja se pitanje efikasnosti svih tih institucija. Sigurna kuća je nekako poslednja stanica gde žene dođu koje su dobile ili nisu dobile zaštitu od institucija od kojih su je tražile ili žene koje nemaju tu ekonomsku sigurnost da mogu da se vrate kod svojih roditelja ili da same imaju stan, kuću, da mogu da izdržavaju svoju decu, da primaju platu itd. Ali mi ćemo sad raditi na tome. Lokalna zajednica u smislu grada Niša je preduzela određene korake. Vi znate da smo na Skupštini grada doneli odluku kojom smo ovlastili gradonačelnika Niša, profesora doktora Zorana Perišića, da potpiše pristupanje Evropskoj povelji o rodnoj ravnopravnosti. Mi smo to i učinili. Međutim, kasnije su se otvorile neke druge mogućnosti gde smo mogli da kombinujemo između Evrope i Ujedinjenih nacija, da tako kažem. Pa postoji konvencija Ujedinjenih nacija 1325 koja se odnosi na žene, mir i sigurnost. Postoji jedan deo koji se baš time usko bavi. Tako da potpisivanjem toga grad Niš je postao prvi grad u Srbiji koji može biti proglašen za grad sigurnosti na osnovu potpisanog pristupanja toj povelji i toj konvenciji. Pričamo o tim dokumentima, neko može delovati prosto onako sve to negde tamo visoko. Šta nam to u praksi donosi ta Evropska povelja o rodnoj ravnopravnosti i šta će Niš dalje preduzeti kako bismo prosto bili grad sigurnosti, grad sa što manje nasilja, naročito u ovim tmurnim vremenima? Gradonačelnik Niša je potpisao memorandum o saradnji baš na osnovu te odluke Skupštine grada. Taj memorandum o saradnji je potpisan od strane grada Niša, Saveta za rodnu ravnopravnost koji vodi gospođa Stana Božović na republičkom nivou, Agencije za ravnopravnost polova, čija je direktorka Samra Filipović Hadži Abdić iz Bosne i Hercegovine i Aureole nevladine organizacije koja je svemu tome dala podršku, koja je iz Beograda. U stvari tu se radi o tome da grad Niš prosto mora da ima neki akcioni plan, odnosno neku strategiju koja će raditi na implementaciji tih delova Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti i Konvencije Ujedinjenih nacija 1325 na lokalnom nivou. To će se sve najpre spustiti na lokalni nivo, mislim, kad kažem na lokalni nivo, mislim najpre na grad Niš. Kasnije ćemo videti da putem nekih akcionih planova to spustimo i na opštine. Prosto odluke koje se donose na Skupštini grada, odluke koje se donose na skupštinama opština i neke druge odluke koje se tiču grada moraju u sebi imati karakter te rodne ravnopravnosti, odnosno zastupljen princip jednakih mogućnosti. Jednakih mogućnosti između muškaraca i žena. Sve će to značiti da uključivanje žena u političku sferu života, u sve sfere života, ekonomsko ojačavanje žena itd. Naravno, to sve na kraju treba, ja se izvinjavam, da ima za rezultat da žena bude nezavisnija, da manje trpi sve ono što može da trpi. Ja moram ovdje da vas pitam, prosto i bilo mi je to u planu, vi ste u toj lokalnoj vlasti, žena ste, kažu politika muški svet, vlast muški svet. Da li je to zaista tačno? Prosto kako se vi osjećate, preko čega sve morate da pređete
da biste prosto zadržali neki nivo komunikacije u tom, ajde uslovno rečeno, muškom društvu i muškom svetu? Pa, nažalost, to jeste tačno. I u izvršnoj vlasti i u zakonodavnoj vlasti i prosto ako pogledate koliko ima direktora preduzeća, javnih preduzeća koje su žene ili direktora ustanova kulture ili nekih drugih institucija, koliko od njih su žene, žene su manje zastupljene. Ono što, o čemu se vodi računa jeste zastupljenost žena u Skupštini grada, što se tiče odbornika, tako da je tu zadovoljen taj princip 30% žena u odnosu na ukupan broj odbornika. Dobro, to ćemo nešto kasnije, da li su žene tu gde jesu zbog toga što ih manje interesuje ili je nešto drugo u pitanju. Ja sam vas pitao da mi kažete prosto kako se osjećate u tom muškom društvu, da li postoji tu neka vrsta diskriminacije, recimo da ste muškarac, da li bi drugačije neke vaše predloge posmatrali ljudi? Naravno, prosto to me interesuje. Da, naravno da postoji. Niko vam to neće reći u lice. Ali to se osjeti. Niko vam to neće reći direktno, ali naravno možete da zaključite da neki vaš predlog manje vredi od predloga nekog muškarca koji se bavi politikom. Ili da u trenutku dok dajete predlog, neko više gleda u vaš outfit nego što vas sluša. Naprimjer, da. Se dešava to? Da, naravno. Naravno. Postoji mišljenje, ljudi misle da neki od nas mogu mnogo više da učine svojim izgledom nego time što su školovane, pametne, što su dugo godina u politici, što su prosto požrtvovane i što vole ono čime se bave. Ali sve je to prolazno, da kažem. Da li mi se čini da neke žene manipulišu time? Neke žene sigurno manipulišu time, samo treba pametno manipulisati time. Dobro. Da se vratimo na aktivnosti koje grad ima prosto. Postoji ta Evropska povelja o rodnoj ravnopravnosti. Postoje mnoge druge stvari koje će se dešavati u nekom narednom periodu. Da, postoje mnoge druge stvari koje će se dešavati u narednom periodu. Prosto Evropsku povelju o rodnoj ravnopravnosti su doneli predstavnici 30 zemalja Saveta Evrope, odnosno tog Saveta gradova i opština. Oko 1400 opština je potpisalo pristup toj Evropskoj povelji o rodnoj ravnopravnosti. I to je jako dobar korak koji, što se mene tiče, uopšte ne treba gledati politički i ne bi trebalo tražiti politički interes u svemu tome. Jer ranije, mislim, u gradu nije baš postojala politička saglasnost vezano za implementaciju i Evropske povelje, a kasnije i ove konvencije Ujedinjenih nacija, ali sam ja mišljenja, nebitno što se ja bavim politikom, ja sam i kao žena i kao društveno odgovorno biće mišljenja da tu u stvari uopšte ne treba gledati politički interes. Postoje određeni vidovi nasilja koje moramo sprečiti i to je prosto tako. Mislim da je suvišno razmišljati o političkom interesu u tom trenutku. Na taj način smo mi doneli odluku u Skupštini grada i na taj način smo i potpisali memorandum o saradnji. Pored ovih odluka, čini mi se, recite? Kažem ono što će se dalje dešavati. Ono što će se dalje dešavati na osnovu potpisanog memoranduma o saradnji. Ja sam bila na nekim konsultacijama u Sarajevu. Bila sam u Agenciji za ravnopravnost polova. Čak sam bila i u Srpskom Sarajevu kod predsjednika Skupštine grada. I oni su tamo vrlo raspoloženi da implementiraju sve to u njihove strategije i akcione planove. Oni su neke akcione planove i doneli, što će nam biti od velike pomoći da mi to primenimo ovde kod nas na lokalnom nivou. Jel mi ovde kaskamo za zemljom u okruženju? Bili ste, kažete, u Sarajevu. Pa kaskamo, da. Kako vam se čini prosto? Da li mi kasnimo tu nešto? Možda malo kasnimo, ali to nije ništa što ne može brzo da se stigne. Samo nam je potrebno da što pre formirana radna grupa krene sa radom, da svi članovi radne grupe urade istraživanje za koje prosto budu zaduženi, da se to istraživanje, ja se nadam da ćemo dobiti pomoć od nevladinih organizacija jer nam je u ovom trenutku takva pomoć potrebna. I donećemo tu strategiju i radit ćemo na akcionim planovima kako bismo sve te delove implementirali. Pričali ste sa koleginicama i kolegama iz Bosne i Hercegovine. Šta oni kažu? Kakav je stepen nasilja nad ženama, nasilja u porodici kod njih? Prosto nekako Bosna, Hercegovina, Crna Gora ili neke zemlje kod nas postoji možda i predrasuda da su u goroj poziciji po tom pitanju. Ne, nisu u goroj poziciji po tom pitanju, naročito zbog toga što oni već imaju te strategije i te akcione planove kojima već
spuštaju na lokalni nivo to što kažu Evropska povelja i konvencija. Tu se sve vrti oko istog procenta otprilike. Samo neki stereotipi koji nam nameću... Dobro, postoji uvreženo mišljenje da je Bosna recimo neka konvencionalnija sredina, patrijarhalnija, pa možda da postoje veći uticaj. Jeste, ali to je procentualno malo gledano. Mala razlika. Dobro, ili ima još nešto da bitno najavimo ili prosto da zaključimo priču? Pa možemo da zaključimo priču sa porukom stop nasilju i recite ne nasilju, da ohrabrujemo žene da prijave svaku vrstu nasilja i da ja ispred lokalne samouprave mogu da kažem da ćemo dati sve od sebe, da stanemo u zaštitu takvih žena i da ćemo prosto na nivou grada doneti sve dokumente koji će poboljšati status žena. I da prosto znaju da prosto postoji utisak kod onih koji nas možda u ovom trenutku slušaju, trpe nasilje od strane supružnika ili nasilje u porodici, bilo kog tipa, da imaju kome da se obrate, da ima ljudi koji će ih saslušati. Imaju kome da se obrate, ima nade za njih i za njihov život i neka ne gledaju kako će to svet reći, šta će reći ljudi oko njih, šta će reći komšiluk. Mislim da je to vrlo važno pored ekonomskog aspekta. To je jako važna komponenta pored te ekonomske zavisnosti žene od muškarca koja uglavnom postoji, ajde da kažem, na Balkanu nekako postoji shvatanje da muškarac radi, izdržava porodicu, a da je žena kod kuće da čuva dete i tako dalje. Muškarac ide u lova, žena sedi kod kuće. Da, muškarac ide u lova, žena sedi kod kuće. Prosto i muškarci i žene moraju da shvate da se to promenilo. Menjuju se vremena i dobro je da radimo sve ove stvari. Ja bih samo još za kraj rekao podatak koji je također preneo podatak koji je stigao iz sigurne kuće, da se oko 50% žena koje dođu u sigurnu kuću vrate svojim supruzima iz raznoraznih razloga, a 50% se otprilike osnaži, osamostali i krene svojim putem. Tako da ovo možemo posmatrati kao čaša je pola prazna ili pola puna. Ili pola puna, tako je. Ali mi ćemo raditi na tome da onaj drugi procenat bude malo veći. Jer žene praktično kad izađu iz tog kruga nasilja, tek onda shvate da su bile žrtve nasilja, šta su trpele i da se nešto tu ipak može promeniti. Put nije lak, ali može. Hvala puno na tome što ste pristali da govorite za Nišku televiziju i hvala puno što radite ovo što radite. Nadam se da ćemo o ovom problemu pričati i kada nisu ovakvi datumi koje obeležavamo. Hvala puno. Poštovani gledalci, bila je ovo Jelena Žarić-Kovačević. Pročitat ću ponovo koordinatorka radne grupe za primjenu akcijnog plana i implementacije Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti. Čuli smo šta je poenta celog njenog angažovanja. Ostanite uz Nišku televiziju. Ovim problemima ćemo se baviti naravno i dalje i narednih dana. Doviđenja.